Idete ljudi, još ponovo Mexico i donosi master builders. Right now, for this moment, is a try. Evo ga. Tema na... Sve neko... Bicikl moramo napraviti. Okej. Čena vuna. Metal. Okej, bicikl ćemo ovako. Znači guma. I ovako ću. Poču da napravim neku gumu. Neku lupavu gumu. Dam laga malo. To je zbog interneta. Liči na gumu. E sad već liči na gumu. To je kao neki točak. Ja ostaću ovo da ispravim. Evo ne. Imate nikako vatrenog da napravimo. Evo je, guma. Znači prva dobra guma. Ja se zamahćujem sa gumama. Jao. Idemo ono. Tri. Okej. Jao, nastat će ovo da ispane javno. To je kodajte, evo, imamo 3. Okej. To je 3. Okej. Će okućnati. Ajde. Stop, jebo. Kako ide? Znači... Tako bez se kupa. Sve koje sam ja volio. Tako. I... ovako. Ljudi, što liči? Kazite. Tako. Tako. Okej, niko nije. Ujeću voda, ja čekaj. Ćemo plavu vunu. Okej. Evo vas ne nam gradit. Au. Ovo znate šta je. Na biciklu. Sad vam treba ono. Će nam biti... Ja, mi smo je full. Čekaj. Čekaj. Ja. Okej, to će kao da nam bude volano. Okej, nešto smo zapravo. To je
I ono što će ovo da ispane, brate. I ljudi, dajte mi podršku, molim vas. Šta je ovo? Okej, ovo će biti... Nije baš nešto... Evo ti, okej, kao... Napravio si kao neku biciklu. Inače moja je bolja od tvoje. Već sad kad moja bude. Šta je ovo? Ovo je baš super. A moram da ti dam it's okej, bolje je stvarno od moga. Dobro, ja sim. No ja nisam. A stvarno, brate, bolje od boleka, to je moja. A to sam te od tu svijetlu, jao. Jao. O, brate, svima ću da dam it's okej. Ovo je stvarno dobro. Ovo nekom da. Brate, ja nisam ni ovo stavio. Brate, po ovo. Gledajte. Neko koji je gore uradio od mene. Stvarno. Sad ćemo... Jao. Amazing. Ako je ovo amazing. Još jedan gore od mene, okej. No manje. I neću vas biti najgori. Koliko mogu, ma njemu. Oko kao beso noise. Jo, sad će moja. Jao, ne. Vidite bre, ljudi bre. Gledajte, sve crvene i... Jao. Ovaj napravio stazu. Šta bi ovo trebalo da bude, a? Ono što skače. Zato, brate ovo. Okej, ja nisam failovao. Okej, sledeći. Okej. Nisam nas. Yes. Jedan manji. Evo ti, it's okej. Znate svako je manje od mene. Tu je 2. Koje volim prvi ću nas ubiti. To je to. Nije ima još jedan. Stevo. Wow. Baš ti ovo lepa bicikla. Ovo villager. Stani kao neka publika, neki ljudi. Ovaj stres. Ja mi je ovaj. Koji sam ja bio? 6. 6. mesto, pa to je za onu glupost. I to bi bilo to od naše epizode. Vidimo se u sledećoj. Pozz.